pripremamo juneću džigericu u luku. Pripremamo juneću džigiricu u luku. Četiri glave luka se dinstaju u ulju na tihoj vatri. Jer tako je najbolje. Da ne izgori. Dok se dinsta luk, džigirica juneća je potopljena u mlijeko. Ne pitajte me zašto je potopljena u mlijeko. Pitao sam stručnjake i to tako treba. Valjda da je izvuče neki miris ili šta već. Jedna 20 minuta i nakon toga ću izvaditi iz mlijeka i seći na kockice. Dok se dinsta luk, dodat ćemo vegete. Po ženi, neko voli slanije, neko ne, ja ovako odluka prst. Da se dinsta po nekoj moje procjeni tu koje vatri jedno 15-20 minuta. Dakle, kao što sam rekao, mora da se dinsta na tihoj vatri. Jer ako budete napičili, pogotovo butan, može vrlo lako da se desi da će da izgori, bit će crn, bit će gorak. Nakon izvjesnog vremena, kada već krenem sam malo dinsta luk, onda dodajemo vode, ne puno, malo vode. Čisto da se smekša, dinsta još. A da mi izgori. Znači to je 3 kutlja, opet 3, jel' li? Slučajno.
kao što sam rekao malo pre, juneću džigericu smo stavili u mleko, prošlo je nekih 20-25 minuta. Sada ćemo tu džigericu da izvadimo iz mleka napolje i sećemo je na kocke. Iskreno, ovo prvi put radim, da li je uopšte pametno bilo umakati juneću džigericu u mleko, ne znam, saznat ćemo. Sad ću je izbaviti pa seći. Ovo mleko, mislim, šta ću sam? Samo da ga prospim i bacim. Ništa drugo. Ode, polite mleko kuda. Sečemo džigericu. Kockice malo veće, pošto sam ja isekao dve šnicle, je li? Sečemo šnicle na trakice. Tako, otprilike jedan zalogaj. Nisam pitao stručnjak je da li treba da se opere od mleka ili ne, ja je nisam opro, možda ću joj opet razmislit ću o tome još. Verovatno hoću, jer curi iz nje mleko. Sečemo na trake, zalogaj otprilike da bude. Naravno, poželjno da imate oštar nož. Ja ga baš i nema. Ali je bilo šta. I naravno, dok sečete žiricu, pogledate povremeno na luk. Da se ne bi slučajno desilo da izgori. Iako ste sipali vode, nema veze. Domeša se. Da, definitivno ću je oprati od mlijeka, zato što sve je onako. I nakon što ste isekli džigericu na kocke, još je malo rano da je stavljam u luk, ali vrlo uskoro ćemo i to uraditi. Malo ćemo ga smanjimo vatru zato što mi deo je kao nekaj će da voli.
Mislim, ovo se inače ne meša nožem, ali to je ovako samo. Usputno. Meni delo je da tu još ima dosta vode. Neću ništa više dodavati. Čak ću i da probam kakav je ukus. Da li je dovoljno slano. Okej. Za moj ukus je okej.